E, čuo sam da je Maminjo izbacio klip i da me nešto spominjao. Tako su mi rekli ljudi. Pozdrav svima ljudi, ja sam Maminjo. Dobro što ljudi u novi video. Danas ću malo pričati o vašem prascu i samo ostalim sekundu, govnima. Samo sekundu. End video. Brate moj. Buraz, ja live-om i kad sam bolestan, stvarno buraz, ono, stvarno svaka čast. Mislim, stvarno svaka čast. Ajmo, respekt za ovog momka u chatu si. Ljudi, verujte mi, da vi koji pratite live-ove, verujte mi da ste, ono, uskoro prisustvujete istoriji, verujte mi. Znači, verujte mi. Kupujem Elgato stream deck, a znate šta ću da radim na njemu i da namesim sve, što niko nije do sad na streamima radio. Znači, ima da trolemo 300 na sat, ali ne sam još da pričam da mi ne bi drugi youtuberi ukrili ideju. Mada svi kad budu videli će da mi ukradu, ali ne vezi. Ma ovim, s kojima se on druži. Šta kaže? I ostalim govnima ovim, s kojima se on druži. Šta sam ja govno, a? Dobro? Samo ljuda. Bolesnog čoveka napadaš. Malo bureka uzmem. To burek od baki jede. Dobar burek, samo zajebano je što je hladan. Koga boli kurac, te ora pričao istina o baki, burez, jedeš kao, možda je to fora burek. Ali da je uzao njegov burek od bake, pa i da razumijem oko random burek neki. Na Zlatibor lik, ne znam. Ovako ljudi, ajmo mi krenuti nekim stvarima. Ajde. Lili ste vrlo vjerovatno svi one poruke koje se ja stavao lukom silnom. Luki silnom, ne lukom silnom ili nemoš tako se kaže, nego luki silnom, ajmo dalje. Ali niko se nije pitao zašto se ja kao sledao te poruke. Zato što si susro i to je to. Preposljam. Svi kao joj, on je slao, on je ovakav, on je onakav. Ne usro direkt kao da nećeš tuču, nego si u fazonu buraz, ono... Daš samo da se izvu... Mislim da, usro se tehnično. On nije pravi prijatelj. Ja volim gledam. Prijatelj. Pa nisi pravi prijatelj. Prva stvar. Ja ne znam, evo sad smo i Mađare uvrstili u nacionalne manjine. Pa i njih zovete valjda da ih ja vrijeđam na nacionalnoj osnovi, što nije jebena istina. Zato što ne vrijeđam Goldenita na nacionalnoj osnovi, nego jednostavno to... Dobro, to je nebitno, apsolutno. Naša interna fora, njemu je tata iz Mađarske, ja ga zovem Mađar. Iz Milja. I zajebavamo se tako. Ja ga jebem za njegovu sestru malo previše, što ne bi trebao, što je iskreno. Ali zajebancija, ono, ja to sve gledam kroz zajebanciju, jednostavno imam takav smisao za humor, jel? A da, ono, i kažeš mu za sestru da me kurvi da ćemo jebati sve smisao za humor, da. Javno to pričaš. Što nije to toliko dobro, ja priznam, ali jebi ga, šta da se radi. A ovaj Luka silni, on je naj... Sad će da kaže da je čmarator, da se čmari baki u pare, znači u pare. Svako ko bilo šta pohvali kod bake, je dobar s bakom, šta god uradi, njemu se on čmari. Eto, tako oni razmišljaju. Najveći brale čmarator koji... O jeboga dan, o, sad bi skočio ovde od ludila, ali ne mogu, glava me boli, ajde. Postoji. Najveći čmarator koji postoji, e jebi ga sad. Na svijetu. Ja u životu većeg čmaratora nisam vidio, ali... Panjković ima dobar smisao za humor, lepo se... Našalio sa ovim fejdom. Dobro guše. Ovo ti je žuti karton. Sljedeći karton je crveni. To ti je ban sa kanala. Pazite sad. Ja sam isti bio takav. Isti se ja bio takav prije jedno 3-4 godine kad su bili oni roleplay i one gluposti pa sam se čmario onu gatu u njima svima za preglede, ali jebi... Sad se čmariš Simu i Goldenitu dalje. To je jednostavno takav neki način da se moraš izboriti. Nije to način, what the fuck, ali to je jedino rešenje da pozveš popular da se čmariš nekom, what the fuck, dalje. Za sebe, kako bi dobio neke preglede, neke ku... Ne lupa, ajmo dalje. Kurce, iako to mi je najveća pogreška u životu što... Bože, ja došao do 150.000 svojih subova, nisam poznavao nikog na YouTube-u. Sam snimao, buras Kenjo, tamo neke challenge radio, neka sranja, ono... Karaoke, sprdo se s ljudima, tebra, zajebavo se, prozivao tiktokere... I nakucao buraz te ono, ne moraš da se čmariš nikome burazom, nemoj da lupaš. Sad će neko kaže, a buraz ta priča i Šerke, čmari se ovom, čmari se ovom. Aj bre, retardinjo si bre, ono, nemojte... Zapravo, neću ni da ih vređam, samo buraz ono, iznesete argumente i to je to. A niko da sad ni iznem nijedan argument, tako da, povedio sam, evo dalje. Da sam uopće... Ne kasniš, evo 10 minuta lagom te. Sjeo na ovo da pričam nešto. Isti sam ja bio ko taj lik. Taj lik je, ne znam, čmarator bakin sad postao, valjda čmari mu se, ne znam, on će, baka će ga financirat kao box match. Kako se on čmari baki kada
je baka njemu rekao da će njega baka finansirati. Ni on, kuko baki, baku, možda ja finansiraš, pa ga baka finansira, pa kao, je vidi, ovaj mu se učmario, molio ga. What the fuck, šta priča ovaj maminjo? To što Buraz je igrom slučaja na istoj strani kao i on i ne podržava iste ljude, kao ni ja, kao ni 90% ljudi što ne gotivi uopšte ni tebe, ni Simjanima, ni Goldenita. Buraz, to je možda vaš problem, vi treba se zapitati. Kakvi box meč? Uglavnom ta cijela priča oko box meča je išla Da nije bilo čipsa, ne bi bio tu gde si, istina. ovako da sam Upslaj. ja Goldenitu poslao poruku, brate, ali treba šta da se snimi za hype, jer ja sam prijatelj prije svega. Ja, on je prijatelj pre svega, čekaj da čujemo. Jebote, zabolo me rame te, bro, odradio sam, kunam se, dobar trening ramena, bura, zdržat će ovu šolju. Šta je rekao Goldenitu prijatelj? poslao poruku, brate, ali treba šta Neću da ga vređam, izvinjam se. da se snimi za hype, jer ja sam prijatelj prije svega. Goldenitu poslao poruku, brate, ali treba... Izvinite. Da sam ja... Priča oko box meča je išla ovako A, priču box da meča. sam ja Goldenitu poslao poruku, brate, ali treba šta da se snimi za hype, jer ja sam prijatelj prije svega ovoga. Pijem iznevidljive, gledajte. Pijem iznevidljive šolje, opa. Opa. Dore, čizmice. Vidi ga, onaj majmun retardirani i ona Dora koja ti kaže Ej! Da li vidite slušalice negde? A slušalice bleju na glavi. Ja ih ne vidim. Kako mi dođe buraz, zoljom raznesem, vidim slušalice, mamu ti jebem. Ja ne mogu da ih dokažem, ne, to snimljeno, gotovo, ja to dete od 5 godina mu skontam. E, puštamo dalje priču. Pomažem prijateljima, pa kažem kao, ali treba šta da ti se snimi, jer gdje god sam ja sam pojava, htjeli vi to ili ne. Da sam ja Goldenitu poslao poruku, brate, ali treba šta da ti se snimi za hype, jer ja sam prijatelj prije svega. Kako forsira sada to da je prijatelj, ne bi ispalo da okrenu njemu leđe. Oprostite, vrući čaj, mora na srče. Pomažem prijateljima, pa kažem... Pomažem prijateljima, on je humanitarac. Kao, ali treba šta da ti se snimi, jer gdje god sam ja sam pojava, htjeli vi to ili ne. Ja sam stvarno pojava, jo. A ne može, ali gdje izjavljujem, brate. Buraz, nisi pojao ko ono... Neću reći, ja ništa, čutaću. Ne, realno, ma minja, ono, šta priča drže, ono, kakva pojava te, bra. Znaju te eventualno ljudi tamo po Hrvatskoj i to je to, Buraz. I klinci sa Balkana, ali i to ko te zna je pitanje. Pritom, Buraz, koja si ti pojava, imaš 50.000 subova i 30.000 followersa na Instagramu, Buraz, koja pojava, ono, nema jebati, brate. Izlaš ti možda tako nagrojano, Buraz, ali si, ono, Karina banana, realno. Onda kad me vidiš ovako malo, kad vidiš ovako grdosinu, onda onako se malo zapitaš kao, e, staneš i provjeriš kao video. Ali nije uopće stvar u... Uopšte ne stanem ni da zapitam se. Ajde, lupite like. Tome, šta gleda ovaj majku, hoće da ga ubijem tu, valjda. Random lik na ulici, buraz, ono, čisti ulicu u fazonu, šta me gledao i ubiću ga. Čemu buraz ovi random ispadi? Pojave na seri, pojava ti se ono... pojavi ti se, pojava na seri, pojavi ti se omah u čvar ako postaneš poznat. Istina. Stvar u tome, nego je stvar u tome da sam ja htio pomoć tom prijatelju, a Da, da da, ba vidim. E, a ćemo karat Goldenita u sestru. sam ja svom prijatelju još više pomogao što sam slao one poruke onom degenu, onom čmaratoru. Ko da ja ljudi, ja sam predugo na internetu da ne znam kako ljudi funkcioniraju, znači taj silni je čmarator teški. Šta lik priča? Koje su ovo random rečenice? Genu onom čmaratoru. Ja sam predugo na internetu da ne znam kako ljudi funkcioniraju. Koja je to rečenica? Ta rečenica nema veze s vezom, ali kao rečenica bi imala smisla da on rekao. Ja sam previše dugo na internetu, samim tim razumem kako ljudi razmišljaju ili nisam dovoljno dugo na internetu, tako da ne znam kako ljudi razmišljaju. A ne može buraz... Ja sam previše u ovom sportu da bukvalno ne znam kako se udara reketom ono, lopticu u tenisu. A predugo sam u tenisu. To nema veze, bura, što lik izjavio. Šta priča, lik? A Ko nešto da mu umla, nešto. Glavio mu se burek kao desnima. Ne znam šta priča, lik. ljudi, ja sam predugo na internetu Stvarno. da ne znam kako ljudi funkcioniraju. Znači, taj silni je čmarator. Šole, maminjo, radi RDM. Nisam pročit. Hvala, brate, šole, no. Ljubite, brate. Nisam vidio. teški. Ja sam predvidio da će on tom
Ja sam predugo na internetu da ne znam kako ljudi funkcioniraju. Znači, taj silni je čmarator teški. Niđe veze rečenica, ajmo dalje. Random generated word, ajmo dalje. Okay. Ja sam predvidio da će on tom baki slat poruke kao joj bakice, bakice, kao vidi šta meni ovaj retardinjo šalje, kao on meni šalje protiv Goldenitove sestre, ba nemoj mi jebat. Nisam ja znao da će se ti njemu čmarit, da će se ti njemu čepit u guzicu, buraz, da će ovaj, da ovaj nemre kenjat od tebe i tak dalje. Ja to nisam znao, ja sam glup. Što je najjače, nisi očekivao da će Luka Silni, kome si slao poruke, da napravi klip, zato što je lik napravio kanal. I to mu je prvi klip, kako se sjeća. Tako da, nisi ti poslao bato baki, čodi, meni to, ili burez, ne znam kome. Nego, brate, poslao si liku koji nema YouTube kanal. Lik ima šortove. Okej, okay, ima 4 klipa pre toga. Eto. I sad si bio u fazonu, sad ti si baš znao da će on objaviti klip to. On je, ljudi, ovo je lik ispred svog vremena, kunam se. On je tačno znao ceo plan. On i dalje, on sad zna 3 dana unapred šta će da se desi na YouTube-u i kako će se odigrati cijela ova drama, da će on znati kako se pozicionira i ko... No, ovaj dečko je ispred svog vremena, bravo. Respekt. Respekt za ovog momka. Onda dolaze na scenu ovi drugi degeni, ovi isto. Pošto baka kad nekog voli, onda ga svi moraju voliti, znate, niko nema svoje ja tamo. What the fuck? Kao, joj, kao Šarke, pa ti si kao kralj, Luka Silni, bravo, ti si legenda, kao, pazite. Ja Luku Silnog znam pre ove drame, batice. Ja ovo Luku Silnog znam, Luka Silni je bio na snimanju mog spota, moje nove pesme, koja je ubila i bit će bolje od svih pesama tvojih drugara, Simi Goldenita. Mada nisu oni ni konkurencija, ali ne veze, da ti objasnim. Tako da... Još ti ne pričaš burez, ja, Luka Silni ovo ono, šta pričaš druže? Najbolji lik tamo od njih svih je Šarke, Šarke je najpametniji. Čujemo ovo? Ti si legenda, kao, pazite. Unexpected Dawn 25, šta je to druže, ono neka magija u Harry Potteru, Expecto Patrono, hvala ti na suvu. Najbolji lik tamo od njih svih je Šarke, Šarke je najpametniji lik od njih svih tamo jer i Šarke... Dobro, to je tačno. Najjači sam ja sad! Ne mogu se deren, grlo me boli, glava me boli. Je jedini, znate zašto ja cijenim Šarke? Zato što Šarke je jedini lik koji da nema YouTube-a ne bi... Sad se meni čmari. Evo ga, sad se meni čmari. ...bio NPC. Pogledaj ovog baku. Šarke je jedini lik koji da nema YouTube-a ne bi bio NPC. Da nema YouTube-a ne bi bio NPC. Pogledaj ovog baku, pogledaj ovog čodu, gledajte te likove, našta oni lik... Pa oni su degeni, brale, onaj čoda, lik je završavao školu 25 godina. I ono, viš te fore neke, imaš 26-27 godine i snimaš takve gluposti neke, meni to nije normalno, jednostavno. Eto, u mom nekom pogledu normalnosti, ali... Mislim, sad priča šta je bilo kad bi bilo. Ali dobro, ajde, nemam pojma ništa da kažem, no, majke. Čvarinju. Znači, sad si NPC. Da nije, čekaj. Ali Luka Silni, Šarke je najpametniji lik od njih svih tamo, jer i Šarke je jedini, znate zašto ja cijenim Šarke? Zato što Šarke je jedini lik koji da nema YouTube-a ne bi bio NPC. Pogledaj ovo. Da nema YouTube-a ne bi bio NPC, znači da sam NPC. Čekaj, šta je lik? Ovo je lik nas jebe u mozak, sve sigurno. Teora, lik je samog sebe sjebao i sve nas ubio, kurac. Zato što Šarke je jedin lik koji da nema YouTube-a ne bi... Da nema YouTube-a ne bi bio NPC. Znači, bez YouTube-a ja ne bi bio NPC, a pošto ima YouTube-a ja sam NPC. Lik teo da me pohvali da mi se učmari fejlo, Boži. Šta ste joj reći, jese da... Lik nas je zbunio što je rekao, kunem se životom, lupite like. Či... Ja ne znam da li lik pregledao klip kada ga je snimio, ili ga je snimio ovako i rekao, ja osjećam da ovako treba i upload. Mislim, ne razumijem buraz, šta je s ovim klipom, to je rašno.
Obrnuto, ali si glup. Ako misliš na obr... Uf, glup si kao kurac ti, druž, upra. Sjeti, jedan iz gramatike, bukvalo. Vadi ga iz čmara, polako, ljudi. Lol. Dobro je rekao, ima smisla malo. Ne, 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 ne. Šarke, da nema YouTube-a, ne bi bio NPC. Znači, svi bi oni kao bili NPC, a ja ne bi bio, ja bi bio ono kao normalac i dalje, i da nema YouTube-a, kapiram. Ali mi generalno klip je presmešan, jer je prekonfuzan i koristi neke igre rečima, kao ono što je rekao. Šta je ono rekao? Ja sam stvarno pojava i onda kad me vidiš ovako malo, da gleda ovaj majku, hoće da ga ubije. Nije stvar u tome, nego je stvar u tome da sam ja htio pomoć tom pri... Da, kad je rekao, ja previše dobro poznajem ljude, ja sam previše dugo na internetu da ne poznajem ljude, da sam predvideo situaciju. Šta je pisac teo reći, evo objasnite mi, molim vas. Evo ga, bilderica mi piše nešto, Bobby. Bobby mi šalje voj, samo sekundu, šta će majmunko? Da, bura, zove Bobi, radi borsač. Čodo, gledajte te likove, na šta oni liče. Pa oni su degeni, brale, onaj čoda. Čovjek je brže gledeš šmara, miru, sam Bernd. Polako, ljudi. Lik je završavao školu 25 godina. I ono, viš te fore, neke imaš 26-7 godina i snimaš tako. Dobro, pazi, ne mora znači da mi se čmari. Ja sad realno pričam, ne mora znači da mi se čmari. Mene... Mislim da je više bio u fazonu da mene pohvali, da drugi unizi, ne bi li možda izazvao sukob između nas u brudalama. Ah, buraz, ono, mi smo ekipa za razliku od vas i mi smo braća, a vi ste pičke koji jedan drugom zabadio nožu leđa. Terite su kurac, ajde dalje. Takve gluposti neke, meni to nije normalno, jednostavno. Eto. U mom nekom pogledu normalnosti, ali pazi, ja kad sam upoznao baku, on mi se činio skroz korektan lik, ali sam skužio da... Uopšte. Da nije on korektan, on je baš globan. Što je on? Dobar. Lik, ali sam skužio da... Jel ovo još jedna igra rečiva, samo čujem. Da nije on korektan, on je baš zloban. A zloban? Zloban je on. Okej. Okay. Ja mislim da rekao dobar da se frapira kunac. Štetu. Ovoga, šalim se. Ne, oće ti nanjeć štetu. Ovoga, šalim se. Ne znam, ono. Šta priča ovaj lik? Šta priča lik? Ali jedino šta... Ovo treba da bude klip godine, kunac. Koji ja cijenim. A to je cijelo ekipi. Dakle, koju ne cijenim. Je da nema YouTube-a i da nema tih vočkica. Oni bi svi brale vozili Glovo ko ovi indici po Zagrebu, svi. E vidiš, tu se ne bi složio, sad ću ti reći što. Prva stvar, ajde, mene je pohvalio da kažem, pa se neću ja uključivati, odbranit ću mu sve drugare. Evo ti recimo da ne uzmem za primjer nikoga, da ne uzmem ni baku ni čodu, ne bude, evo ga opet brani, čmari mu se ovo. Uzet ću za primjer, ako se ne ljuti brat Guh, setio sam ga se pošto je tu u četu, sad ću da mu objasnim par stvari za Guha. Nadam se da se neće ljutiti, pohvalit ću ga, tako da nadam se da se neće ljutiti što ga ošte spominjem na to mislim. Fora o tome što sučes Matija, ne zna, pričat, frajer, škola nula bodo, ne jezivo. Guh je lik koji, brate, da nije YouTube-a postojalo uopšte, da se nije uopšte bavio YouTube-om, da ništa nije bilo, a Guh bi sigurno, koliko lik grinduje, koliko se lik cima, koliko lik hasluje, koliko lik radi, umire, koliko se lik bori. Znači, ja znam Guha, ono, znam ga već godinama, kad je on počeo dobro da se probija što se tiče Fortnite-a, on i ja smo se nešto random upoznali, ne znam, preko Discorda sa nekim, neko nas je spojio do... I on je meni, lik ne zna šta će od obaveza, od streamovanja, streamuje svaki dan, pa tipa lupam 3 godine, lupit ću sad 4. Lik meni uzima, ja odlučujem da streamujem, ja sam tad ono već ono isto bio ono, zali su me ljudi džabu, ali nisam streamao uopšte. I Guh uzme lik 3 sata i meni odluči da mi pomogne i da mi namesti COBS. To sam već jedan popričao, koja je lik bratina?
Znači, kao prvo, koja lik bratina uzuje i pocimo si na mjestu mi ceo fucking, ono, OBS, buraz. 3 sata se lik bakćao za jednog randomca koju, ono, mislim, randomca. Nebitan sam ja njemu u životu. Nebitan sam ja, buraz, ono, ne znam ko, ali, ono, nebitan sam. Pritom, guh, buraz je, ono, napravio toke stanovi se to. Okej, okay, jeste njega mnogo usralo, da me nesti niko površno, ali jeste njega mnogo usralo, što se potrefi taj trov u tom trenutku, što se potrefila, ne znam, i kocka, što se potrefilo i ovo i ono. Ali on sve to iskoristio i ne streamovo, nego buraz radio live-ove po 10 sati, 15 sabatone svaki dan. Guhu, bato, da si dao da proizvodi čačkalice i da je on dovoljno želeo to i da se cimo za to, lik bio najveći proizvođač čačkalica na svetu. Ja ne mislim možda da je guh za neke stvari talento, ali upam za sport, da ne zvodi guh loše. Ali za te neke tako te stvari, samo igram slučaj ovaj YouTube i Fortnite i te gluposti, i on se time, i on se za to investirao. Druže, maminjo, nemoj da kenjaš, druže. Či guh je za tebe ćale igrice. Guh je za mnoge nas, za mene ćale igrice, što se tiče grinda, cimanja i svega. Či guh je napravio nešto za sebe, nemojte li to YouTube, kažem ti opet. Guh bi se investirao bi se, druže, u kripto. U trejdovanje, u nešto bi se investirao i napravio bi lovu. Razumeš? A ti ne možeš sereš nikome za lupanje voćkice i to, zato što, druže, ti se učmariš Simiju i Goldenitu, ne bi li dobio malo klauda i buraz uzeo, brate, izreklamirao tvoj smrdljivi Forex scam, buraz, ono, prevaru smrdljivu, razumeš? Znači, nemoj to pričati, buraz, kad, ono, lupaš gluposti. Toliko od mene. Evo dalje. To vam ja potpisujem. Ne možeš da potpisuješ, evo, zao sam samo primjer guha. Da ne pričam teko Panjkoviću koji ne zavisi uopšte od YouTube-a, čije ćale, ono, jebeni Miki Panjković, bog, druže, ono, 90-ih i sada i dalje čovjek aktualan i najjači frizerski salon imaju na Balkanu. Naš. Okej, moje imaju firme, ja da nema YouTube-a, prelagan bi bio, to sam pričao više puta, nije nešto fleksom, nego eto, sam vam spomenuo da ovaj, kad već ubran se u ekipi, tako da, ono, najpametnije bure kuklipu. Najjači salon ataka fade. Dobro, to je bio, to nije fade, to je fail. Ovo je fail, ljudi. Ne, mi smo pričali da ćemo uradimo Tomasa Shelby-a i onda, razumete, nismo radili fade. Ajmo dalje. To vam je potpisano da bi to tako bilo. Pričao voćkicama, sad mu je Vavada sponsor. Jel me jebete? Ime je beti samo vada sponsor lik priča. Teor, ovog lika čak ne mogu ni da zamrzim koliko je retardiran. Lik je samog sebe sapleo u svakoj rečenici koju je rekao i sve što je uradio. Ne u ovom klipu, nego gde god. Lik je Goldenito Vortak uzme i sprozija mu rođenu Švecu i kaže da će da je jebe i to pošle Luki silnom. Burez, ti ne treba o tom čovjeku ništa da kažeš. Šarke mi mnogo liči na Uroša što ga Janjuš zajebava. On je i peljer. Ja ne znam, meni je to reklo par ljudi što nače. Kad si vidio kako udara onu krušku. Druže, cijela scena vas mrzi previše. Evo ga, Milan spamuje drugi put komentar. Znači da je nešto bitno. Samo polako. Druže, cijela scena vas mrzi. Vratit ćemo se na svaki segment ove rečenice. Komentar čitam. I previše ljudi. Da li stvarno misle da ste vi u pravu osim 90% koji vas mrze, ne, znak pitanja. E, Milane, da ti objasnim koliko si ti zapravo, neću da te vređam, koliko zapravo nisi u pravu, tako ću reći. Da ne kažem glup kao kurčina. Cela scena vas mrzi. Ko je cela scena i ko je trenutno scena na YouTube-u? Jaserštajn, ne razumem, ko je cela scena? Ne, Lire, ne, da brišeš komentar, nikako, odgovaram onaj komentar. Ja volim hate komentare, polako, bre. Nemoj da brišiš, bre. To što prave cold edite po TikToku i ta sranja, ovi njihovi polupani fanovi, to ne znači ništa, kao prvo. Kao drugo, vidim koliko nas cela scena mrzi. Dislike button, ne, symptom, šta, button, YouTube. Dodaju Chrome, friende. Poželi najdražima maksimum lepih... Pošto nas mrzi cijela scena, da imamo lika
Dimo lika, jebem ti sad reklamu. Trenutaka, uz Milka Max Dimo lika kog vole ljudi, jel te, koji je uznaj voljeni, jebem te u reklame. Samo sekundu. Evo klip. Onda pogleda tog baticu koji se... Pozdrav ljudi, ja! Evo, naravno, zlatni Mercedes. 680 lajkova na 4200 lajkova, počelo da se rola. Znači mu ću svaki klip, pošto nas mrze, njega ne mrze uopšte. 12.000 lajkova, skoro 7.000 dislajkova. 8.000 lajkova, 3.000 dislajkova. 17.000 lajkova, 4.300 lajkova. Ovdje, Relja Radović, ovdje ugasio like button. Znači, druže, da ti objasnim ja par stvari. To što si ti utripovo, da je to neka većina, to ne znači uopšte, Milana, da je to tačno, da ti objasnim ja neke stvari, kontaš. Tako da, ovaj komentar ti apsolutno nema nikakve logike. I ko je, ko nas mrzi, ko nas mrzi? I ko zapravo snima aktivno i ko je zapravo relevantan da priča o bilo čemu na YouTube-u? Kontaš? Lupi dislike mamenjuma, boli me kurac. 750... Mesečno stipsa neće da da. Zašta re? A, za YouTube premium. Nije ljudi, nego ja nemam karticu. A ne znam da li mogu preko onog YouTube kurca. Ne radi se oko kuriranja. Nema, ne radi se, nego hoću da objasnim. Ja moram da objasnim glupim ljudima da su glupi. To je moj životni moto. Glupi ljudi moraju skontiti da su glupi. Majke. Bar priznaj da ni jedan restoran u Novom Sadu. Da nekim drugim pisam. Ljudi, ima dislike-o na svom klipu ko Justin Bieber na pjesmi, baby. To me po... Da, ali Justin Bieber, zato što je delao tako malo isfeminiziran ovo, ono... I ljudi su ga hejtovali, su bili realno ljubomorni. Niko ne može bude ljubomoran na Goldenita. Ko želi da liči na Goldenita, da izgleda sa onom glavuđom, burazi, onim svim, razumeš? Da ima onu građu, da... Banko, JTH, ali na subu, razumeš? Našta ljudi da budu ljubomorni? Kad mi neko kaže ljubomoran si na Goldenita, ja ga samo pitan, zašta, furaz? Zašta? Šta on ima što ja nemam? U, ima veći kanal, bomba. I 67% dislajkova. Boli me kurac, on ima taj kanal, razumeš? Tako da, a on je u tom tripu. Ja sam ko Ronaldo, svi me hejtuju, ali buraz, ja sam najjači znanstvo. Ne, buraz, samo si debil i to je to. Potpisao da bi to tako bilo. Gledam se. A sad možemo pričati o nekim drugim stvarima. Ajde. Koje sam ja isto saznao od nekih povjerljivih izvora. Ajde. Od jednih advokata iz Novog Sada. Advokata iz Novog Sada? Ako pa bar priznaje da ni jedan restoran u Novom Sadu nije na tebe. Znate što mi nađeš, to lik kroz ceo klip priča neke informacije, nešto. I ne, hvala na suvu. Niđe dokaza, niđe nekih nešto, negdje da pokaže neki... Nešto da vidimo mi da je da buras ima iznosi činjenice. Evo ti na live-u 673 like i 7 dislike-o. Evo vam moji bre klipovi bre. Šta ja bre puštam Goldenita? Ja imam po 99 ili 90... Od 98, a kad imam 98% dislike-ova... 98%, zamislio. Evo vam, samo ću posljednjih 5 klipova. 5000 lajkova, 70 dislajkova. A plot twist. 6500 lajkova, 51 dislajk. Bato, to ti je... Ja ne znam koliko je to. Znači, 650 je... 10%, 65 je 1... Ovo je manje od 1%. Ovo je manje od 1%. Okej, pesma. I opet pesma ima burez, ono... 3% dislajkova, ono što je premalo. 7000 lajkova, 90 dislajkova. U suštini ja ću ti... 11.000 lajkova, 244 dislajkova. O čemu pričamo? Mislim da uopšte ne treba da se debatuje o ovim nekim stvarima, jer ljudima je očigledno ono burac koji je retardiran. To je to. A mene, znate što mene najviše nervira? Što me onako što ne mogu da... Ne mogu da skontam kako je to moguće. Kako su njihovi fanovi toliko glupi kao kurac? To meni nije jasno. Samo sekundu, sjajem na telefon. Streamujem, reci brzo. Šta da? Špagete sa gambarima. Ajde, još da mi spustiš. Ajde, sad ću ti dati ključ, ajde. Jao, špagete sa gambarima, moj mi spremaj. Šta sam teo reći? Jeste, da. Da se vratimo na temu.
Sad skrenu da pričam, izvinite, podsjetite mu u chatu. Da, kako su njihovi fanovi toliko glupi? Ne što ih prate, imaju pravo da prati 38 jedan po 2,5 evra. Zenit XNL, hvala nas na 2,5 evra, ljubite brat preko superchata, nisam navesio dalje donacije preko superchata. Šta ste joj reći, jeste da, kako su njihovi fanovi toliko glupi? Ne kao nije problem, ne znam ste vi vidjeli, ono, ja sam oplakao. Znači, njihovi fanovi, Simivi fanovi, i Ritovi fanovi, su toliko retardirani, da su oni uzeli, pazite koliko su oni glupi, da ljudi misle da to neće izvaliti. Uzeli su od prošle godine, kao ko je dobio nagradu za streamera godine, što je bio Simi, i od toga sad prave edite, pošto nije dobio ove godine za, ne streamer godine, nego YouTuber godine, ove godine dobio Huge Stuff i oni sad prave edite kao da on dobio ove godine. Znači uzeli su ono materijal od prošle godine i pa sad prave edite o tome kako je on kao naš, kao YouTuber godine i idu ono vatre, pom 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 pom. Zamislite koliko su oni retardirani. Zamislite koliko ti možeš biti umobolan, retardiran i akustičan. Eto, tako da se izračim, da ne vređam nikoga. Kome si pravaš, normalni ljudi znaju da si car. Ma ne, ne pravdam se nikom, nego mene... Ja bi zoljom raznosio glupe ljude, sve po svetu, mene ultra nerviraju glupi ljudi, ja sam kiva na glupe ljude, ultra me nerviraju, ja bi tuko glupe ljude. I ako vidim da neko glup te bra, odgrizo bi mu uvo, razumeš? Ne možeš biti toliko glup kao kurac, razumeš? Ne možeš. Hu, kaže, frajer zarađuje pare tako što vozi kamione tatine firmi, a tu se hvali s tim Forexom i pizdarijama obični kamionđija. Hugo s 5 eura, pazi Hugo! Ako radi kod tato firmi, ja nisam to znao, recimo, ovu informaciju. Ako to je istina, evo, potvrdite mi vi u chatu, to je respekt. Radi kod ćala to firmi, poriči biznis, ja to podržam, meni je to do jaja. Meni je to najjača stvar koju možeš doriš. Ali, forex i ove skem stvari što radi je baš ono cringe. Restoran istina, nije da, ni u Beogradu na tebe. Sad ti moram čekaj, jednih advokata iz Novog Sada. Bako pa bar priznaje da ni jedan restoran u Novom Sadu nije na tebe. Priznaje da ni jedan... Restoran nije ni u Beogradu na tebe. Sad ti možeš reći, pa ja izbjegavam porez, kao naš. Pa izbjegavaš ti moj kurac, ti si samo maskota. Tamo, ti samo praviš tamo show neki. Pa ti govoriš, to je sve moje, ja imam lokale, imaš ti moj kurac i lupaš vočkice i od tog živiš. Daj bar priznaj to. Šta lik priča? Vidite, u zadnjem klipu dao Panduru paketić i fazom 10-20 eura mu ne bi lupio kaznu. Ne znam da li to pustio video, nisam gledao, ali sam video uživo, ne seri. Ali gledaš nebitne ljude, za ove ljude niko nije znao pre godinu tekstu kad su se pojavili. Misle si, ja čekaj. A obriše komentar, lik. No hej, brate, ne gledam ni Golden Indian Simija, pa po koji video, brate, non stop pričaš nešto o Simiju, vidiš da te ne jebe ni 5%, svaki live priča nešto o njemu, okreni se svoj životom, no hej, brate. Miloše Pavloviću, brate, ja ne pričam da bi se ono krenuo na mene. Ja ne pokušam napravim dramu sa Simijem. Znači, mene boli kurac. Ja samo buraz. Imam apsolutno pravo da komentarišem koja god hoću. Meni je presmešno, jer blamiraju se iz dana u dan sve više i više sa nekim stvarima i meni je to presmešno. I komentarisat ću ceo život, jer ja s mojim ljudima vrištim što ti glupaci rade. Buraz, imam da im vrištim do kraja života. Sve dok su oni glupi, ja ću da im vrištim. Eto, pošteno. A ne kao, ja imam lokali. Pritom da se razumemo, ja imam svoj kontent. Ja radim svašta nešto posle, brate, što se tiče... Uopšte, što se tiče možda live-ova, radim taj kontent komentarisanja, ali mi iskače sve. Ja na glavnom kanalu nemam nijedan klip o... Čak imam nijedan klip o Simiju gde sam radio s Delićem reakciju na njegove najbolje trenutke u live-u i vrištili smo od smeha, ali smešno bilo, legit. Prejak mu je to. Taj kao, highlight-ovi ti. Ja nemam buraz, ja se ne fokusiram na njihova, ja ih turiram tako, znaš, ja su mi smešni, buraz su retardirani, to je to. Imaš ti ništa, brale, ti si na papiru nula, znači, nemaš ništa, nema lik ništa. Ali opet, bi ga snašao se lupa vočkice za život, da ima para, to ja poštujem. Ali sad ja isto mogu pričati o nekim drugim stvarima koje su meni jedne žene pričale, o bake prastu i o njegovom izgledu. Kad mi ovo kaže, kad mi neko počne rečenicu, Jedna žena mi je pričala baki prasno u njegovom izgledu. To je sad kao da ja, lers.mp3, hvala su. Kao da ti neko sad random kaže, bukvalno u fazonu, ne znam,
Verujte mi, ljudi, imam informaciju kao da... za maminje se svašta pričalo, kao rekao mi je lik tamo u Hrvatskoj. Buras, proveren info nula kuna, lik izmislio. Ja ne kažem, nije da sad nešto branim bilo koga nego Buras. Kad mi tako neko bez dokaza nešto kaže, pritom ovakav lik koji ono reklamira Forex, stvarno ne mogu da mu poverujem. Ali to je baš ispod časti. Sam tio ljudi reći, daj lupite subscribe da ja dođem da isto do 100.000. Gledaš, ne vidim ljudi, ljudi niko nekog. Nije znao pre nekoliko godina, tek se kao sad odlično. Pojavili, mislim su ajde, neko nešto uspješni, gledaju, on je kao nešto stvorio nešto u normalno, sve isto smarao. Dok ovaj nije ništa, on je kid. Pa da, ali ništa, Marator, mislim ono... Marator, ko što sam ja bio prije 3-4 godine, ali je bi ga bar priznao da sam ja to radio. Marator, ko što sam ja bio prije 3-4 godine, ali je bi ga bar... Sekundu! ...bar priznao da sam ja to radio i da sam se čmario ostalima. Ali šta ćete? To vam je tako jednostavno. Hvala. Ja krećem sa YouTube-om. Evo, sad vam službeno govorim da ja krećem s YouTube-om. Ne, to buraz. Samo se s toga plašim. Svaki drugi dan ću se truditi izbacivati video. Au, ne, još tako da, eto, da malo ja uđem na neku scenu. Šalim se zapravo dobro da ga komentaršim. Kad drugi kradu pare, mogu i ja. Tako da, eto. Vraća se, maminjo. Nam se, ljudi. Ne znam gdje si bio pa se vratio, kao da priča lik, vraća se maminjo, kao da nik sa Zizu, kao da imao 6.000 suba pre 6 godina pa je prestao pa napravio pauzu. Koliko ima suba lik? Vedat, Hamžić, hvala subu. 50.000, bomba. Da vam se svidio ovaj video, ako je, lupite like, ali možete samo lajkati ako ste prirodni. Ako ste prirodni, ako niste... Ali možete samo... Lupite like. Ali možete samo lajkati ako ste prirodni. Ako ste prirodni, ako niste na kemiji. Znači, ako ste prirodni, ako niste... Na kemiji. Na kemiji, možete lajkat. Znači, baka, tebe izostavljamo. Pošto si ti na kemiji. Što ga lik turete na kemiji, a tebra ovaj... Ovaj tebra kemija mu drugo ime, kunem ti se. Skin store, hvala sam. Janko krava bio. Ako su prirodni pa jeco, ako se nisi... A vadnu djecu da nisi, kao ja sam prirodan. Jesi kurat. Šta? A vadnu djecu da nisi, kao ja sam prirodan. Jesi kurat. Ovo je njegov smijeh. Jesi kurac. Šta ti je buraz? Nasmij se bre. Ne, ja ovako da umirem, a za nasmij. Kurat. Znate zašto se ljudi onako objesio cijeli? Zašto je koristio lošu kemiju? Ima lošeg nabavljača. Ba to! Tako da... Šta pričaš ti? Glej moje sise! Nisi ovo. Samo rep. Da izvučem od gambora. Glej su ovo. Gledaj, bračko, da ti objasnim nešto, brat. Vi koliko imam loše sise, krećem uskoro teretanu. Sam počeo da streamujem, da radim. I buraz, gledaj moja sise. Raspadaju se. Pogledaj, blagi užas, bato. Blagi užas. Ja protein nisam vidio. Report. Ja protein nisam vidio u životu. A kamo li steroidi, ne bi bio muda se vodim tim. Pritom, mnogo lik nešto priča, zna, buraz, o nekim stvarima, kao da on to radi, buraz, kao da on to uzima, kuna se. Ja isto mogu pričati o nekim drugim stvarima koje su meni jedna žena pričale. Te, to mi je tako jednostavno. Eto, da malo ja uđem. Razumeš? Ti te tano nisi vidio, to ti kažem te, bra. A nije ovo, buraz, ovako je sise zato što sam ja koristio lošu kemiju, kako bi rekao maminjo. Nego zato što, buraz, ne treniram već. Trenio sam posljednji put pred godinu i po dana, jebote. Da li si lud, te bra? Naravno ću izgledam ovako. Na neku. Krećem uskoro teretanu, by the way. Zem ti sveki, objasni se. Čekaj, moram počitam donaciju, predugačka donacija, brate moj. Moram stavim ono minimum donacije 2 evra, kunam se. Zove za donacije evro, bata mi napiše roman, te bro, ono, Anu Karenjinu, te bra, treba čitam 3 dana. Mislim, nije disrespect što je 1 evro, nego mi napiše... Šarki, objasni mi zašto se toliko cimaš oko svih njih nenormalnih kad... Kad ih ima fazom 95%, ne mogu ništa loše da kažem za tebe jer pričaš realno stvari, slažem se dosta za tvoje prozike jer ove ljudi nisu svjesni sebe.
Brate, to je moja velika greška, ja se tu slažem, ali mene mnogo glupi ljudi nerviraju. O tome sam pričao sad pre 15-20 minuta na live-u. Ja bi loše ljude, glupe ljude, burac, znači, zoljom bih raznosio, majke mi. Znači, evo, majke mi. Znači, ja ne podnosim glupe ljude. Lupite like, ajmo do 1000 lajkova. Znači, glupe ljude kad vidim, burac, viljuškom bi im u oko, ako razumeš? E, to bi uradio. Cenu, kad drugi kradu pare, mogu i ja. Tako da je to. Vraća se maminjo. Nam se ljudi. Da vam se svidio ovaj video. Kako je? Ako je. Lupit. Ovaj video kad hoćete da zbunite nekog. Da ga bacite u onaj trans ono da. Znaš ono kao s onim klatnom. Pustite moj video, zbunite ga, on se uspava ovak. Buraz, ništa nije jasno što li rekao. Da like. Ali možete samo lajkati ako ste prirodni. Ako ste prirodni, ako niste na kemiji. Znači, ako ste prirodni, ako niste na kemiji, možete lajkat. Znači, baka, tebe izostavljamo, pošto si na kemijanku krava bio. A vladnu djecu da nisi, kao ja sam prirod. Jesi kurat. Znate zašto se ljudi onako objesio cijeli? Zato što je koristio lošu kemiju. Ima lošeg nabavljača. Tako da je to, ljudi, klonite se glupih. Neću stvarno da se mešam više što se tiče ovoga za hemiju i to, jer niti znam sve te vrste koje se koriste, niti znam da li je i ovaj, ovo tele na hemiji, meni dele da jeste, ali ne znam, niti znam jel baka, niti znam kako se koristi to, kao što vidite po mojoj građi, ne razumim se u teretanu i u ostale stvari, tako da uopšte neću mešati o temu. Čak neću ni ovog prozivati, ja stvarno se ne razumijem, pa ne neću da ispanem glup. Ja, tako da eto. Dobro jutro, čao malo princezo. Dobro jutro tebi. YouTubera i loša kemija je povuka ovog klipa. Vidimo se u idućem. Pozdrav. Vidimo se. Frapat banane. Svaki dan ko peta. Ekipa bez ameta, jao mama. On nam treba neko kepar, jao mama. Nismo imali za leta. Zamisli. Okej, sad ako povijem šta god pričao, neću. Evo, rekao su ljudi, komentarima da je rekao.